Šemničar. A upravo se to videlo na meču ovaj protiv Čelića. Tada si primio nekoliko ozbiljnih udaraca. Spustio ruke da na kraju i on me bam, ono kafanski, najjača, on jak udara dosta. I ti vidiš mene, ja dolazim, vraćam se još jači. Ostoga. Dižem se i nikad bolje i završim ga za 2 minuta. I nastavljaš da se držiš, to me baš fasciniralo jer si baš neiskusan bio, da. Bio u tom trenutku. Ti dalje nastavljaš ono, sa držiš se sve vreme taktike, u svakom razdvajanju daš neki lakat ili koleno. Sve vreme, baš mi je nevjerovatno bilo prvo atraktivnost, da ti ono krećeš da bacaš Superman, ono pančeve u prvoj rundi prvog profesionalnog meča, mislim, to je stvarno nevjerovatno. Ovaj, i da se držiš i dalje taktike, kako si uspio da budeš u isto vreme tako krvoločan, ajmo reći, a i tako skoncentrisan i fokusiran na taktike? Takav sam rođen, evo samo tako to. Rođen sam da budem takav šampion. Ja sam radio prva tri državna amaterske MMA prvenstva. Uh-huh. Sam radio bez da sam dolazio na trening MMA. Znači iz sela sam došao bukvalno i sve ih ukutirao. Prvo takmičenje državno, dva meča, dva nokauta u roku od 30 sekundi. U ozbiljnoj klasi, napravnoj klasi. Treći meč nije tad izađe finale, vrate, šampion da radi za mnom. Kao boli ga nos nešto, kao malo, kao pući mu nos, kao nešto mu kao načet bio i kao ne želi da rizikuje. I onda su ljudi mislili, u toliko sam ja stand-up borac. Pošto ih sve jedno kutiru u prvih 14 amaterskih mečeva. Ali nisi. U stvari, ne znam da ja sam tako isto, ja sam sa 13 godina izlazio na državna prvenstva u brazilskoj žirici, grappling, luta livre, kako se to zvalo. Ja sam izlazio tu, radio sam sa ljudima koji imaju 22 godine i pobeđivo. Bez nekih treninga, znači trenirao malo s bratom, bio taj neki klub mali, trenirali dva puta nedelju, jednom nedelju, kad. Ja sam izlazio i dominirao tamo, ne znam. Tako da, videlo se da ja, ono, evo ja Icko, trener, za sad gledamo neke snimke mojih starih meča, kad još nisam trenirao u Ahilev, nisam generalno trenirao jako i ozbiljno. Ja radim stvari koje su za napredne rvače, za napredne borce. Ja sad vam i kažem, ajde uradi tu tehniku, ja ne znam pokažem tu tehniku, ja sam jednom sam tu uradio u tom trenutku. I to samo pokazuje koliko sam talentovan. Mislim, sad mogu da sero ljudi da pričam sebe, samo sebe hvalim, a to je činjenica. Mm-hmm. Tako da, očigledno sam rođen za ovaj sport. I to je to. Ne, ali ja si, mislim, naravno, zvučat ćeš možda nekome neskromno, ali kad se stvarno uđe u detalje tvojih borbi, iako ih nema naravno puno, iako imaš mnogo još toga da naučiš, ti kad ulaziš double leg, ti nikad ne uđe, uvek si ispod kukova, uvek dovršiš ru, ja mislim da u sva tvoja tri profesionalna meča nijednom nisam vidio da ti je neko odbranio. I nije usto više. Kad jednom kad smo pali na zemlju nisu ustali. Čelić ja sam završio, znači kad je pao na zemlju prvi put, izudarao sam ga i onda sam ga završio. Poljak je uletao meni u noge, pa je onda faso ono kaunt, odmah dole sam ga izmrcvario. I Gruzijac, kad god sam htio ga bacio sam ga i usto više. Celu treću runu sam ga držao u parteru. Kad ga tako da ono, ljudi, jednostavno ja sve radim i onda ljudima ne znaju više šta je meni najbolje. Znaš, ja su navikli da svaki naš borac ima nešto što mu je najbolje. I onda se pojavio sad Marko Bojković kome je sve najbolje. I šta ćemo sad, još uvijek im je teško prihvatiti to, znaš. Ali svako, ja sam jako, moj brat stariji ovaj put da ga pozdravim, Vladimir Filipović Fila, on je tad bio već profi borac, ja sam imao 14 godina i on i ja smo radili zajedno sparing i boks, ono. I on je čovjek koji mene jako očusno, znači ja sam tolike batine primao njega, to nije normalno. On je krvolok, bio ozbiljan, sad se smirio malo, zato ima djeco, ono i sad je ono, sad je baš dobrica, ono, nisam ga prepoznao kako se ponaša kad sam ga gledao, kako je to zerbi, on, svi smo ga se plašili. Tipa, radimo sparing i on mene udari u glavu, a zid tu pored. Ja u zid i vrati mi se glavu i on opet, bam, šta stani, bre. I tako smo se tukli, evo sad sam došao od toga da mi više nije ništa strano toliko. Znači, tako da mislim da je, zato kažem, jako bitno da, ne mora da se na ulici se tuku deca, ali brat, nek malo treniraju neki sport, malo da primaju udarce, ono, naš, mnogo će to da vredi u životu. Наш. Ну,